to nemáš nič, tam nemáš rozprejemať a to nie je vyše za uporabu nikakú. Bola noči, ja som spával gore i kažem malo, bila ova peč, ložio gore radi mesa, gore bilo opet meso, vjesilo, sušilo se i tako se to, dok sam ja čuo ono već progorio plahon i spada i trep i sobe i tako sam ja uspio nekako izaći, kad sam otvorio vrata, ono bukni plamen još gore i više ne moš ništa. Minus je bio veliki da su tako trogastima, one cijevi njihove mrzle, jedva su ljudi vodu kad su došli i spojili, neće voda pa vam tam dok se razradio.